Pre 25 godina, 6. februara, počela je mirovna konferencija u dvorcu Rambuje kojom je trebalo da se na miran način reši kriza u vezi sa stanjem na Kosovu i Metohiji. Epilog znamo, neuspeh i bombardovanje tadašnje Jugoslavije. O samim pregovorima sa gostima Tanjuga razgovara naš Marko Ivas. Da li je diplomatija uopšte imala šansu u zamku na domak Pariza? Zašto se tim iz Beograda nikada nije sastao sa delegacijom Albanaca sa Kosova i Metohije? I da li je pred tadašnju Jugoslaviju zaista stavljen tekst koji ne bi prihvatila ni jedna suverena zemlja? U svemu tome razgovaram sa Nikolom Šajnovićem, članom delegacije iz Beograda, i Wolfgangom Petrićem, nekadašnjim predstavnikom Evropske unije u kontakt grupi. Gospodin Šajnoviću, hvala vam što govorite za Tanjug. Hvala i vama. Ali pre nego što nastavimo razgovor u studiju, idemo u Dubrovnik, odakle nam se javlja gospodin Petrić. Gospodin Petriću, hvala vam što govorite za Tanjug. Hvala vama. I dobar dan, gospodin Šajnović. Gospodine Petriću, kako se Jugoslavija uopšte našla u situaciji da dođe do pregovora u Rambujeu? Šta je, da kažemo, bio okidač za mirovnu konferenciju? Mislim da gospodin Šajnović to jako dobro zna. Za mene je upravo kontakt sa gospodinom Šajnovićem bio najpozitivniji i najvažniji. Dakle, imao sam jako dobre odnose, lične odnose sa gospodinom Šajnovićem kao članom delegacije i nas dvojica smo tada znali da je Rambuje presudni trenutak u slučaju Kosova. Moramo imati u vidu da je kontakt grupa, dakle, nije zahtevala nezavisnost, odnosno suverenitet Kosova. Naprotiv, bilo je jasno da se u Rambujeu radilo isključivo o autonomiji, dakle, povratku autonomije Kosovu, i to je nešto važno što moramo da imamo u vidu. Naravno, znamo da je kosovska delegacija želela nezavisnost. Bilo je jasno da Evropa, Sjedinjene Države i Rusija, mi smo dakle tada bili pregovarači, mi smo dakle pregovarali o autonomiji. Međutim, ranije ste izjavili da ste Hill, Majorski i vi bili zapravo zaduženi za civilni deo sporazuma. Da li onda uopšte diplomatija imala svoju šansu u Rambujeu, a u senci pretnje bombardovanja? To je jako dobro pitanje. Što se diplomata tiče, za svakog diplomatu mirno rešenje je uvek cilj. Ako se ne postigne ili nije moguće mirovno rešenje, kao u slučaju Rambujea, gde samo jedna strana potpisala, a druga strana nije potpisala, to je veliki problem. Iako po završetku Rambujea, pre nego što smo je došlo do prekida od dve ili tri nedelje i proces se nastavio u Parizu, mogu da vam pročitam jedno pismo koje je profesor Ratko Marković, šef delegacije, napisao 23. februara, dakle poslednjeg dana skupa u Rambujeu, upućeno meni, Krisu Hilu i Borisu Majorskom. I tu piše, ukoliko Savezna Republika Jugoslavija pristaje da priča o opsegu i prirodi međunarodnog prisustva na Kosmetu, da sprovede sporazum koji će biti prihvaćen u Rambujeu. To je, dakle, napisao profesor Marković nama. To je, naravno, bila jasna naznaka da ćemo u Parizu nastaviti na osnovi koja je dogovorena u Rambuje. Dakle, preliminarno da imamo dogovor. Jer tu postoji, naravno, dakle, sve mora da bude dogovoreno i prihvaćeno i tada ćemo biti spremni, Beograd je tada rekao, da potpišemo. E sad, razlika između civilne i vojne implementacije je vrlo jasna. Zamisao je bila da, što se tiče, odnosno ideja je bila demilitarizacija Kosova, odnosno da će bezbednost biti predata međunarodnoj zajednici i snage bezbednosti tadašnje Jugoslavije i OVK sa druge strane, dakle pre svega jugoslovenske snage moraju da napuste Kosovo i da se povuku do međunarodne priznate
granice sa Makedonijom, a OVK mora da bude demilitarizovana. Tako je pisalo. I umesto bezbednosti koje su pružale jugoslovenske snage bezbednosti, bezbednost bi obezbeđivala međunarodna zajednica pod vodstvom NATO. A već od septembra 1998. postojao je sporazum koji su potpisali Momčilo Perišić, načelnik generalštaba jugoslovenskih snaga i gospodin Clark, komandant Združenih snaga NATO za Evropu. Dakle, to je potpisano i čak i u Italiji, u Avijanu i u Beogradu. Postojala je kancelarija NATO u Beogradu i predstavništvo Jugoslavije u Avijanu kako bi se garantovao nadzor od strane NATO, vazdušni nadzor nad, odnosno kontrola nad Kosovom. To je sve vrlo važno. NATO je učestvovao u svemu tome od Daytona. I sporazumi u Rambujeu su bili praktično kombinacija Daytona, što se tiče civilnog i vojnog dela, i naravno faktora poštovanja suvereniteta Jugoslavije. Međutim, jugoslovenska strana se, da kažemo, žalila da je nekoliko aneksa zapravo dato, uslovno rečeno, u posljednjem trenutku, a pre svega oni koji se tiču vojske i policije. Da li je zapravo na taj način Beograd stavljen pred svršen čin? Ne, ne, to nije tačno. It is a fact actually. Ono što je činjenica jeste da civilni deo mirovnog sporazuma je već bio poznat unazad mesecima, kada smo Christopher Hill i ja učestvovali u diplomatiji i nosili smo, dakle, predloge u Beograd, pa u Prištinu i nazad, zatim pri kontakt grupi gde je Rusija, kao što znate, bila veoma važan partner. To je bilo veoma jasno. Dakle, kada smo otišli u Rambuje, obe strane su znale, i to je naše iskustvo iz Bosne, da je, mi znamo da je potrebno dve strane da se sprovede civilni sporazum, onda vam treba, dakle, i bezbednostni deo, i onda bi to preuzeo NATO, ali bi to takođe podrazumevalo i ruske snage i druge zapadne snage. Međutim, te sporne odredbe zapravo u pregovorima bile su vojno prisustvo NATO-a u Jugoslaviji, što ste sad delimično objasnili, i ono što se tiče zapravo održavanja referenduma na Kosovu i Metohiji posle 3 godine. Da li je to podrazumevalo onda i nove pregovore posle 3 godine, jer i sami kažete, negde osvrćući se na taj period, da je zapravo najvažnije pitanje posle 25 godina pitanje suvereniteta? Absolutely. Upravo tako. Moramo da konstatujemo, da priznamo kao međunarodna zajednica da rezolucija Ujedinjenih nacija 1244 jeste još uvek jedan važan deo sporazuma koji je i dalje na snazi. Ali tome je pridodat aspekt Evropske unije normalizacije odnosa. Na kraju, najteža odluka za obe strane biće to kako se rešava pitanje suvereniteta, odnosno nezavisnosti koje Priština zahteva, i zamisao Beograda da rezolucija 1244 bude sprovedena. To je u srži problema, srži sukoba, i imajući u vidu onog što se dešava u Ukrajini, odnosno u pojasu Gaze, zaista moramo da se potrudimo da ne bude više rata na Kosovu ili oko Kosova. Pitanje bezbednosti je danas u srži celokupnog procesa, i tako je bilo i pre 25 godina. Nažalost, u tom pogledu
pogledu nije postignut nekakav veliki napredak, iako je došlo do normalizacije. Mnoge stvari su se desile, i posebno Beograd, ali i Priština su dakle shvatili da se moraju približiti, jer se u suštini radi o tome da ljudi, da narod tamo živi bolje, i Srbi i Albanci. Spomenuli ste i sami da su pregovarači išli od jedne do druge strane i u samom Rambujeu, znači šatl diplomatija je bila na licu mesta čak i u tom zamku. I dalje ostaje to otvoreno pitanje zašto nije došlo do susreta dve strane tu na licu mesta. Pre svega, jugoslovenska delegacija je bila ta koja je rekla mi nećemo razgovarati sa teroristima. Moram da vam kažem da sama činjenica da je gospodin Milošević pristao da se pregovori izmeste, da kažemo, iz Jugoslavije, da je to bila velika obaveza sa strane Jugoslavije i to je onda poprimilo novu dimenziju. I to je pregovarano između gospodina Miloševića i predsjednika Jeljcina u julu 1998. u Moskvi. Posle toga su stigli posmatrači, zatim misija OEBS-a, a između svega toga NATO. NATO je izdao takozvano aktivacijono naređenje, što znači da ukoliko situacija ne bude sporazumno rešena pregovorima, NATO će preduzeti mere. I to je bilo u oktobru 1998. kada je gospodin Holbrook sa predsjednikom Miloševićem potpisao sporazum prema kome vojni sporazum između NATO i Jugoslavije, koji smo već pomenuli, je dakle sporazum potpisan između gospodina Momčila Perišića, načelnika generalštaba, i komandanta Združenih snaga u Evropi, Veslija Clarka. Dakle, mi smo korak po korak išli paralelno sa civilnim procesom. S jedne strane, prioritet je bilo civilno diplomatsko rješenje, a sa druge strane, priprema ukoliko diplomatsko rješenje propadne, onda diplomate, dakle, više nemaju šta da tu traže i onda preuzimaju vojska generali. To je bila tragična situacija za svaku diplomatu u tom procesu, jer smo se mi zaista trudili. Mi nismo želeli da se nastave ratovi u Jugoslaviji. Želeli smo to da sprečimo, i uključujući naravno Rusiju pre svih, i Evropska unija je to želala, jer Evropska unija nema vojsku. NATO se pripremao naravno, ali mi kao diplomate smo bili zainteresovani pre svega da se pronađe mirno rešenje. Kažete diplomate, ipak u memoarima Madeleine Albright kaže da je ubeđivala Albance sa Kosova i Metohije rečima, citiram, kako mislite da bombardujem Srbe ako ne prihvatite sporazum? Odgovorio je Demaći prema onome što ona piše. Kako mislite da opravdam pogibiju 30.000 Albanaca ako nam ne garantujete nezavisnost? Na kraju je Albrightova ubedila Albance da prihvate NATO sporazum kako bi NATO i bombardovao Jugoslaviju. Da li je onda zapravo diplomatija uopšte imala svoju šansu? Amerikanci su oduvek imali dva instrumenta u međunarodnim odnosima. To su diplomatija i vojska. Amerikanci naravno imaju najjaču vojsku na svetu. U to vreme, 1999. godine, Sjedinjene Države bili su jedina supersila, ili kao što je rekao tadašnji šef diplomatije Francuske, hiper sila. Dakle, oni su bili skloni tome da koriste oružanu silu, jer je to bilo kredibilno. Mi, Evropljani, nismo imali vojsku, Rusija nije želala, naravno, da nisu želili vojnu intervenciju NATO i oni su se trudili da se pronađe mirno rješenje. Nažalost, kao što sam citirao pismo Ratka Markovića, jugoslovenska delegacija u Rambujeu
Rambujevu bila je spremna da se pronađe kompromisno rešenje. Tri nedelje kasnije, gospodin Milošević je, dakle, odlučio drugačije. Bio je to poslednji pokušaj, samo nekoliko sati pre početka bombardovanja, trojica pregovarača su otišli kod Miloševića i mogu da vam kažem, u to vreme ja sam bio taj koji je otvorio razgovore sa gospodinom Miloševićem i rekao sam mu da dan ranije u Parizu da sam se sastao sa Peterom Hankeom i obojica smo se složili da moramo da sprečimo NATO da preuzme čitavu stvar. I to sam, dakle, rekao gospodinu Miloševiću, koji nije baš bio zainteresovan za to. Zatim je gospodin Majorski čak ponudio, rekao je, šta biste rekli, gospodine predsedniče, ako bismo počeli pregovore od početka, od nule. Amerikanci nisu na to pristali, ni Evropljani, jer onda odmah Priština bi napustila pregovarački sto. Međutim, gospodin Milošević je odgovorio time što ništa nije rekao. Čak i taj ruski predlog za njega nije bio prihvatljiv. I tu vidite koliko je daleko diplomatija pokušavala da se spreči rat, da se spreči vojna intervencija. Jer to je u to vreme već bilo i previše. Imali smo Bosnu sa velikim problemima, imali smo Makedoniju koja je također išla u pravcu građanskog rata. Niko u Evropi nije imao nikakav interes da dođe do vojne eskalacije. Nažalost, nismo uspeli. Mogu još nešto da dodam, jer ste me već pitali što se tiče poslednjeg pasusa u sporazumu iz Rambujea, gde piše posle tri godine trebalo bi da bude održana međunarodna konferencija na kojoj bi sve strane sele za isti sto i ocenile napredak koji je postignut za tri godine. Sa implementacijom sporazuma iz Rambuja i tu je dodato onda da na toj konferenciji volja naroda, što znači referendum praktično, će igrati određenu ulogu, ali ono što je bitno, principi OEBS-a bi se poštovali, a ti principi jasno kažu da ako dođe do promene granica u Evropi, to se može realizovati samo pregovorima i uz pristanak obe strane. U tom pogledu, dakle, da, predviđen je bio referendum, ali to samo po sebi ne bi dovelo do nezavisnosti Kosova. To je trebalo je da dođe do nekakvog dogovora sa Beogradom i nešto, neko nezavisno Kosovo bi u tom slučaju bilo moguće, a naravno znamo da Beograd najverovatnije ne bi tada pristao na to, ali trebalo je jednostavno da se pregovara o budućnosti Srbije, Jugoslavije i Kosova. Ono što sada radimo, jer Evropska unija manje više ista kao tada, mi pokušavamo pregovor posredovanjem da ostvarimo nekakav napredak. I na kraju, gospodine Petriću, da li sada, posle 25 godina, mislite da je izostanak dogovora u Rambujevu, što je za direktnu posledicu imalo bombardovanje Jugoslavije, dovelo do rešenja situacije na Kosovu i Metohiji ili zapravo i danas živimo te posledice? Well, I can tell you that mogu da vam kažem da te vojne intervencije nije bilo, da se ona nije desila. Ja kao optimista mogu da zamislim da bi Srbija i region već bili mnogo bliži Evropskoj uniji. Granice između svih zemalja sledbenica Jugoslavije bile bi već ukinute.
U isto vreme, Srbi koji žive u drugim državama poput Makedonije ili Kosova ili Bosne i Hercegovina ili Hrvatske, ti Srbi bi imali mnogo manje prepreke pred sobom, jer granice prema Evropskoj uniji bi već bile na neki način ukinute. Svi biste već bili u Schengenu, svi bi mogli lako da putuju. I u tom pogledu moje ubeđenje je uvek bilo da Srbija i Srbi moraju da budu proevropski narod, jer samo u Evropskoj uniji će Srbi biti ujedinjeni, međutim to ujedinjenje ne može da se desi u okviru nekakve velike Srbije, u okviru mnogo veće Evrope, što bi ojačalo ekonomski, socijalno Srbiju, napredak bi bio mnogo lakši. Gospodine Petriću, hvala vam mnogo na izvornom vremenu i razgovoru za Tanjug. Gospodine Šajnoviću, čuli smo šta je gospodin Petrić imao da kaže o Rambujeu i ovih 25 godina. Kasnije, poprilično pozitivno se izjasnio vama i zapravo onome kako ste vi pregovarali u Rambujeu. Pa, znate, to je samo profesionalni deo. Kad zastupate svoju zemlju, a on zastupa onoga koga on zastupa. Tako da mi jesmo imali korektnu saradnju i ja mogu da kažem da je gospodin Petrić, pa i država Austrija, i neke druge evropske zemlje, ali za Austriju znam, bila potpuno zato da se izbegne sukob. Gospodin Petrić mi je omogućio kao austrijski ambasador i bili smo zajedno u Austriji, ja mislim 4. januara 99. znači kad već neposredno pred Rambuje i kad već rat visi o koncu. Zapravo mi smo 98. na kraju 98. bili pred bombardovanjem. Naravno, ali ovo je već, znači, već konačno. Ima o tome jeli, službena beleška, njihov ministar spoljnih poslova, predsednik skupštine, znači ceo vrh austrijske države i gospodin Petrić kao pregovarač u ime Evropske unije. Tu ima jedan jasan stav. Austrija i Unija nisu bili za nezavisno Kosovo. Gospodin Petrić je čak svedočeći u Hagu rekao da on kao pregovorač Evropske unije nikad nije imao direktivu Evropske komisije da prihvati nezavisno Kosovo. Tamo su nam oni rekli isto u lice. Mi smo protiv nezavisno Kosovo, a mi smo za svaku samoupravu i tako to. Međutim, ispalo je da je njihova uloga čitavo vreme vrlo pasivna, zato što su glavnu ulogu preuzeli Amerikanci. I da ne bude da ja pričam neku misteriju, ali mi smo imali ovakvu situaciju. 98. Do leta 98. imamo naše pregovore sa Rugovom o dve stvari. Jedno je o obrazovnom sistemu i vraćanju Albanaca u škole i fakultete. I to već te iste jeseni 98. oktobru 98. Drugo, Christopher Hill je pregovarač o oblikovanju statuta pokrajine i rešavanja samouprave na Kosovu i postoje dokumenti Hill 1, 2, 3. Znači, po dva kanala mi idemo ka smirivanju krize. Niko nema iluzije da bi Rugova bio za nešto drugo nego za nezavisno Kosovo. Samo rata ne bi bilo 99. godine. Jer je Rugova bio za upornu političku borbu na duži rok. Ali šta se onda dešava 98. Šta se onda dešava? Paralelno, znate, američka politika je velika i složena, paralelno se priprema OVK. Čak od kraja 97. Paralelno se priprema i kad mi imamo šanse da napravimo dogovor sa Rugovom, kad OVK počinje da preuzima sve opasnije i opasnije napade, da kidnapuje, ubija, znači to pravi zasede, prekida nam saobraćajnice, Priština Peć, recimo, onda Amerika čini jedan paralelan korak, sve dok je Christopher Hill. Hill, Holbrook, znači glavni Holbrook, odlaze... Čuveni onaj slimak. Onaj čuveni odlaze u selo Junik, sedaju sa predstavnikom OVK. Iako se nije ni znalo ko je u pitanju.
znate, mislim, nije se znalo, to je ovako za medije. Znate, kod pomoćnika državnog sekretara ne možete uneti kiselu vodu bez provere, a kamoli da neko dođe s kalašnikovom i sedne pored njega, čuj, nije se znalo. Znači, to je demonstracija za albanski narod da od sada Amerikanci napuštaju Rugovu i prelaze na OVK. 7 dana posle tog sastanka se je u Ženevi održan drugi sastanak, koji je tada nije bio poznat javnosti. Danas je poznat jer je sve objavljeno. Naravno. Holbrooke je rekao da oni mogu da dobiju državu, nezavisnost, tako što će Amerika naterati Miloševića da tako promeni svoj ustav i da za 3 godine omogući nezavisno Kosovo. To je bila ponuda OVK-u pred početak velikih sukoba u leto 98. Ne pred početak rata, nego pred početak sukoba između naših snaga i OVK. Znači, OVK je data šansa da će dobiti državu od Holbrooka lično. Tako da, ovo sve nadalje što ide, to je sve na putu realizacije tog cilja do današnjeg dana. Upravo u tom smislu, kada sve to navedete, da, sa kojim onda vi pretpostavkama, nadama, instrukcijama odlazite u Rambuje? Znači, pošto ja učestvujem, to sve traje 10 godina. Nije to sve, znači, od, čak još ranije, od plana raspada Jugoslavije, od 85. 6. je plan raspada Jugoslavije na 8 delova. Na 6 republika i 2 pokrajine. Svi postaju nezavisne države. Zato Milošević menja ustav 89. ne bi li sprečio raspad Srbije na delove. Šta je donelo? Vojvodina je ostala. Kosovo nije završeno. Znači, to što gospodin Petriš kaže na kraju, da to povežem, da je u tom dokumentu koji mi govorimo kao sporni na kraju krajeva dokumenta, na kraju poslednje strane, gde se govori o tome da će nakon 3 godine biti referendum, ali kaže gospodin Petrić, ali u skladu sa dokumentima OEBS-a, pa dokumenti OEBS-a su mrtvi mnogo pre raspada Jugoslavije, jer po dokumentima OEBS-a, to je Helsinška konferencija iz 75. granice država u Evropi su nepromenljive, a već se davno raspala Jugoslavija te 99. i već odavno ne važi ništa i Sovjetski savez i sve to ništa ne važi. Čak ni ono što je Badinterova komisija. Ma taman posla. Znači, Badinterova komisija rekla mogu da se otcepe republike, iako ne mogu. A primjenilo se i na pokrajinu. Nisu bili pokrajini. Znači, mnogi su govorili, ali to ne važi za pokrajinu. Pa ko kaže da ne važi, vidite šta se događa. Znači, tu je politika sile i vojna strategija odlučujuća. Tako da je i gospodinu Petriću i nama bilo jasno da mi idemo ka sukobu, zato što se sve što je do tada primenjivano, došao je Voker. Ovo što Petrić kaže, sporazum koji je potpisao Perišić, to je sporazum, kad je Milošević Holbrooke sporazum napravljen, dolaze i 2000 verifikatora. I kad smo mi to prihvatili, onda se pojavio general Clark i Solana, kao tadašnji generalni sekretar NATO, posle završenih razgovora, da kaže, a, pa ovo ništa ne važi, ovde nigde nema NATO. Mi smo rekli, pa vidite s Holbrookom, što to nema? Ne, vi ste nekooperativni, mi smo doneli odluku o bombardovanju, mi ovo, mi ono. I šta je sad zahtev? Neki kulorske priče kažu da su tada poletili već avioni iz aviona. Ne, nisu poleteli, ali počeli su pripreme. Ali šta je poenta? To je oktobar 98. Znači, šta je poenta? On dolazi i kaže, vi mora prihvatite izvedjački let aviona U-2. Jeli, čuveni američki izvedjački avion koji leti na 20.000 metara i sve snima dole, iznad Kosova. Pa mi kažemo, čekajte, ali ima 2000 verifikatora na malom Kosovu. Šta ima još to? Oni neće videti, pa neko mora da vidi iz aviona. Oni kažu, aha, vi hoćete to da odbijete. Mi razumemo da je klopka, da mi odbijemo da bi počelo bombardovanje. I mi prihvatimo to. Ako sve ove što vide, 2000 nek vide i iz aviona. I pošto ulazak stranog aviona u vazdušni prostor nije prosta stvar, nego traži sinhronizaciju vojske, onda se razmene oficiri za vezu, ovde našu avijano, njihov dođe ovde u Zemunu, komandu vazduhoplovstva, da se najavi, tako da je to jedna tehnička stvar, ona se obavljala bez ikakvih problema, ali je bio način kako da se natera
Srbija da nešto odbije. I tako smo mi otišli u Rambuje, ja sam otišao svestan da je Rambuje željeznička stanica, prolazna stanica do rata, da sve ide ka tome, da je OVK vraćen u funkciju. Ali onda Rambuje zapravo bio samo kupovina vremena? Pa, on je bio kupovina te međunarodnog imidža da pobogu ide neka diplomatija, ne idu samo tenkovi. Jeli? Znači, a ono što smo mi dobijali, to je, ja sam vam dao taj dokument koji je na kraju, koji u svom vojnom aneksu lepo govori Petrić o tome šta smo mi prihvatili. Ona rečenica koju kaže da je potpisao Ratko Marković, dugo smo se bavili, to je četvrta varijanta, Petrić zna, i baš smo nas dvojica se time bavili. I tamo piše da smo mi spremni da znači, diplomatski rečeno, da razmotrimo i o vrstu i obim, znači vrsta može s oružjem, bez oružja, obim, 1000, 5000, nije važno, da bi se sproveo sporazum, znači mora da dobijete sporazum, pa onda da dođu snage da to sprovode. Tako da, nismo mi bili, nismo nikad volili NATO, ali nismo bili zbog njega, on sam nije bio problem. Problem je bio suverenitet države. Čija je država? A oni su u ovom tekstu predvideli da NATO dolazi kao okupaciona snaga na celu teritoriju SRJ. U tom završnom aneksu se uopšte ne pominje Kosovo. Kako? Pa pominju se vazdušni prostor, teritorijalne vode, pa osim reke Ibra nema drugih teritorijalnih voda na Kosovu. Luke, znači radi se o Jugoslaviji. I kaže tamo da NATO trupe mogu da nose oružje po svom nahođenju, da liše slobode bilo koga, koga oni smatraju da treba, i da ga izvedu pred odgovarajućeg službenika, ne piše ni sudiju, ne piše čiji službenik. I da, što je klasična mera okupacije, i da onda, znači, će se, da tako 3 godine, pa da će se onda održati međunarodna konferencija u skladu sa voljom naroda, mi smo rekli, čekajte, u skladu sa voljom naroda Srbije. Ili SRJ Jugoslavije. On će rekli, ne, da ostane otvoreno. Pa ako ostane otvoreno, vi ćete sutra reći u skladu sa voljom naroda Kosova. Oni će naravno glasati nezavisnost sa našim potpisom, jer smo mi to prihvatili. I mi smo, znači, odbili to ključnu stvar, da mi jednim papirom potpišemo ne samo okupaciju Jugoslavije, nego i metod kako se dolazi do proglašenja nezavisnosti Kosova. To je haška klopka koju smo mi odbili, a u očajnički pokušavajući da nađemo neko rešenje. Ima ta isto je Hill svedok, ali znači njemu smo rekli, gospodin Milutinović, predsjednik Srbije, ja na jednom sastanku izvan Rambuje u gradu u Parizu, rekli smo mu dobro, imamo predlog od Miloševića, evo, pošto NATO hoće sve ovo da rešava, evo, Savezna Republika Jugoslavija ulazi u NATO pod uslovom da uđe cela. Znači, nema izdvajanja Kosova. Dobili smo odgovor, to nije tema. Čekaj, hoćete da uzmete Kosovo, hoćete deo. Evo, mi nudimo celo. Samo da ostane cela. Kad smo to predlagali, meni je ovako stojala kosa, jer sam se bojao da nas prevare, da kažu, dobro, mi uđemo, naravno nas odmah očiste i tako dalje, a onda opet izdvoje Kosovo. Ali nije da to nisu poznate stvari, nego vam govorim samo o očajničkom naporu da izbjegnemo bombardovanje. Zato što ćemo doći u počekić, jel, jedne ogromne sile. Ono što danas, evo, i gospodin Petrić kaže, ipak sila nas je napala, ali sila je završila rat tako što je umjesto NATO-a stvar otišla u Ujedinjene nacije i umjesto predavanja suvereniteta u rezoluciji 1244 je suverenitet potvrđen. I na kraju da vam kažem... A da li mi se da je moralo da se do rezolucije 1244, koja danas jeste najvažniji dokument kada je u pitanju očuvanje teritorijalnog suvereniteta, odnosno integriteta i suvereniteta Srbije, moralo da dođe uz bombardovanje? To je pravo pitanje, to sam htio da kažem, to je pitanje za istoriju. Znači, dokument u Rambujevu, iz Rambuja, znači, napisala je kancelarija Stroba Talbota, pomoćnika državnog sekretara. Znajući da mi ne možemo da prihvatimo ništa, jer to nije počelo juče. Razgovori traju godinama.
mi ne možemo da prihvatimo ništa što znači predavanje dela teritorije države i predavanje suvereniteta. U Rambujeu nam je to traženo da odbijemo, da bi počelo bombardovanje, misleći da će bombardovanje za ta famozna tri dana dovesti do kapitulacije i do pokazivanja NATO-a kao novog svetskog gospodara, koji kad Amerika stavi pretnju, onda NATO dođe, ako se pretnja ne sprovede, onda NATO dođe silom. Pretnja je trostruka. Politička pretnja, vojna pretnja i ako odbiješ, haška pretnja. To je bio model koji je već bio uspostavljen. Ima jedna velika simbolika, u to vreme se održava 50-godišnjica NATO i summit u Vašingtonu. I ovaj rat je trebao da pokaže, kratak i efikasan, da pokaže šta znači moć NATO-a. I da ne bude da to samo ja pričam, ja sam za vreme rata, za vreme bombardovanja razgovarao sa Rugovom nekoliko puta. On je ostao u Prištini. Prvo sam ga pitao zašto ste ostali, svi su pobjegli. A on mi je rekao, meni su Amerikanci rekli da će trećeg dana NATO da uđe u Prištinu. I ja sam ostao da sačekam oslobodioce jer su drugi pobjegli. Znači, on je bio ubeđen da će NATO za tri dana i tako, evo, imamo današnju situaciju. Nepravda koja je učinjena tada je nastavljena i saplitanje o rezoluciju 1244 koju su nam dali i napisali, opet ista kancelarija, tačno sa onim što smo mi u Rambujeu rekli da je crna linija, suverenitet nad Kosovom, piše u rezoluciji. Razoružanje OVK piše u rezoluciji. Ostanak naših snaga na Kosovu piše u rezoluciji. Znači, mogu sad slobodno da kažem posle 25 godina da su nam oni u Rambujeu dali 1244. Mi bi teška srca to morali da prihvatimo. Rata ne bi bilo. To su naravno Amerikanci znali. Ja ih ne volim, ali nekad ih ne podcenjujem. Znači, oni su to znali. Oni su pokušali da do toga uopšte ne dođe silom. Kad bombardovanje nije dalo taj efekat, onda su dali, evo to sad stoji na snazi, naravno oni pokušavaju da ponište taj efekat, to traje svih ovih 25 godina, ali ja mislim da je ceo svet video da ako se to prihvati kao praksa, nijedna zemlja na svetu neće biti sigurna. I odatle ovolika podrška velikog broja zemalja, Srbiji i našem stavu da ne priznajemo jednostranu secesiju, te zemlje od velikih kao što su Indija, Indonezija do malih afričkih zemalja nas podržavaju ne zbog nas nego zbog sebe jer smatraju da bi time sami bili ugroženi. Gospodine Šajnoviću, hvala vam na razgovoru za Tanjug. Hvala i vama. Bio ovo Nikola Šajnović i prethodno Wolfgang Petričo, 25 godina od pregovora u Rambujeu.